Pozdrav dragi moji, dobar vam dan. Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Dobrodošli. Danas idemo s jednim kuvanim jelom. Biće to, sad ću vidjeti, a? Biće pohvana džigerica, ali malo drugačije, na malo neobičan način. Ja sam to probala jedno, dva, tri puta, baš mi se ono dopalo, pa hajde da napravim i ovoga puta i da vam pokažem svi vi koji eto, volite da malo se igrate sa hranom, da eksperimentišete, da sklapate, da sklapate. E, a to je to. Fin jedan recept, jako, jako ukusan, pa izvolite, pogledajte me do kraja i uživajte sa vašom bajkom i dekom i naučite još jedan lep recept. Keciljice oko struka i idemo, dragi moji. Idemo da vidimo šta nam je sve potrebno i kako se pravi ovaj zaista jako ukusan ukusna džigerica. Znači, reč je o pilećoj džigerici. Imate da kupite na kilogram, kupite 300 grama, 400, to je sasvim dovoljno. Nije to, ne znam koliko. Gledam da bude zaista što jeftinije, da vam da bude pristupačno za svačiji džep. Znači, ja ovoga puta koristim pileću džigericu, tu ima oko 350 grama. Nju ćemo tikvice ćemo istići, posoliti i odsediti. Potrebno nam je nešto malo kačkavalja, ja ovoga puta koristim kućeve proizvode. Znači, kuč kačkavalje mi je fantastičan, zaista jako, jako dobrog ukusa, pa isprobajte. Znači, to će nam biti potrebno. Potrebno će nam biti jedno, dva, tri jaja, brašno, prezli, rekli smo tikvice koje ćemo isjeći na tanko, posoliti da malo omeknu i treba će nam nekoliko čačkarica i normalno ulje. Idemo sad to napraviti. Ništa nije teško, vrlo jednostavno. Znači, list tikvice, stavimo parče kačkavalja, pola džigerice pileće i uvijemo. Možemo tu zatvoriti privremeno dok se to ne spokuje, znači sa jednom čačkolicom, pa posle izvucite, nije ništa komplikovano. Idemo u brašno. U jaja i u prezle.
evo našeg recepta završenog. Fantazija zaista. Kakav lep spoj. Tikvica, kačkavalja i džigerica. To je ono pravo. Kad spojite ove stvari, ne može da bude da nije dobro. Tikvice su lepe na svaki način. Ne pominjem da je jelo kalorično. Svi koji ne smete, uzdržite se. Predobro. Ovo je pravi delikates. Koja lepota, koji ukus. Fantastično. Zaista fantastično. Verite. Malo se ruke zabrljaju, ali stavite rukavice. To bi bilo sve za danas. Mi vas pozdravimo sa kanala Bakine kuhinje. Čujemo se ponovo sutra ujutru. Ako vam se recept dopao, prijavite se na kanal besplatno. Napišite neki komentarić i pošaljite bake neki lajkić. To je sve. Nadam se da ste zadovoljni, da niste uzalud gledali video. I da ćete me čekati sutra ujutru ponovo. Da se ponovo družimo. Gurmani na valter.